Dragi prijatelji, pomaže Bog svima. Dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovori u kojoj dr. Miroljub Petrović odgovara na naša pitanja. Doktore Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Vidim nešto ste kakav dio osveg. Kako da su osvale. Da si ustala desno dog, nije da levo. Nije to bitno. Bitno da je profesor raspoložen. A onda krećemo u akciju. Traži. Ima dr. Petrović ekskluzivnu vez za vas. Izvolite. Pa ti si stručnjak za reklame, znači... Ne, ja vama prepuštam, vi ste stariji. Ima jedan mladi momak koji je počeo da pravi serijal crtanih filmova o Skenderbegu, a njegov YouTube kanal je, kako se zove? Maxa Video. Maxa Video, ukucajte na YouTube-u Maxa Video i iskočit će vam crtani o Skenderbegu, to je prvi deo, bit će ih više, tako da možda gledate junačke crtane filmove. Tako je, i naravno zapratite taj kanal, da mu pomognemo da ima što više pratioca, da ga nadahnemo da pravi što bolje crtane filmove. A krećemo na pitanja. Zdravo Saša, pozdrav za tebe i Miroljuba. Svaka čast na produkciji. Miroljuba pratimo davno, a od skoro i vašu produkciju. Od skoro? Dobro. Sve pohvale. Pitajte Miroljuba da prokomentariše snimak koji vam šalje. I recite mu da se Jovanina advokatica, doktorke Jovane Stojković, zove Milina Dorić. Već 2 puta je pominjao, ali se nije setio imena. To da znate, zove se Milina Dorić. Ovaj gledalac želi da prokomentarišete izjavu Muhameda Filipovića. Kako Alija Izetbegović odbio dogovor sa Slobodanom Miloševićem jer je želeo rat. Pozdrav za advokaticu Milinu Dorić i za njene prijatelje. Gledam sve njene video materijale, znači vrlo pametna žena i drago mi je što podržava doktorku Jovanu Stojković. Kad se obnovi teokratija, Milina Dorić će imati odgovoran posao. Znači, odgovoran posao. Biće ministarka pravde. Pa dobro, vidjet ćemo šta će da bude, ali odgovoran posao, pošto pametna žena. A što se tiče ovoga da je Alija Izetbegović želeo rat, Alija Izetbegović se ništa nije pitao. Znači, on je bio jednostavno pion koji je radio, kako su mu drugi govorili. On je prvo potpisao mirovni sporazum, a onda ga je Clinton pozvao u Ameriku, pa je prekršio, odbacio taj mirovni sporazum. Tako da on je bio jedna, ne bih želeo nikog da uredim, ali pravi termin je jedna klasična prostitutka. Znači, jedan izuzetno nemoralan čovjek koji je bio spreman da žrtvuje svoj narod, iako to nije njegov narod su kriminalci i razbojnici, znači njegov narod nisu bosanski muslimani. On je u više navrata izazvao ubijanje bosanskih muslimana, slao je svoje ubice da iz kola pucaju na stanovnike Sarajeva da bi optužio Srbe, izazvao je masakre na Markalama, u Dobrovoljačkoj ulici, iza svega toga. Mislim, on je bio izvršni organ, nije on to odradio je spoljni faktor, odradila je međunarodna zajednica, odnosno Evropska unija. Evropska unija je izazvala rat na prostorima bivše Jugoslavije. On je bio samo jedan pijun koji je izvršavao naređenja, znači jedan izuzetno nemoralan čovek, tako da se on ništa nije tu pitao. Nije on ništa hteo rat, ili on nije znao šta je hteo, on je bio demonizovan i opsednut mržnjom i kao takav je jednostavno ovi satanisti međunarodni iz Evropske unije su ga prepoznali i iskoristili su ga za prljav posao da razbiju državu Jugoslaviju, da okupiraju republike bivše Jugoslavije, uključujući Bosnu i Hercegovinu, ali evo, kao što vidimo, još uvek nisu uspeli do kraja da okupiraju. Eto, Republika Srpska i Srbija još malo mrdaju, pokazuju znake života, vidjet ćemo do kad. Tako da, ništa se Alija to nije pitao. Znači, on je bio klasičan pijun koji je slepo izvršavao naređenje, jedan izuzetno nemoralan čovjek. Ali eto, ljudi su hteli zlo, ljudi su hteli nemoral, međunarodna zajednica preko Evropske unije im je to nametnula, izabrali su nemoralnog čovjeka. Tako da posledica, kada jedan narod živi nemoralno, onda se dešava to što se dešava, stradanje. S tim što je danas situacija mnogo gora, ljudi su mnogo gori nego pre 30 godina ili 25, tako da, nažalost, razaranja koja su pred nama će biti gora nego ova prethodna. To je moje mišljenje, znači, njegov sin Bakir Izetbegović nije ništa pametniji od njega, znači, preslikana kopija svoga oca, tako da,
Mislim, ali šta mi tu možemo? Ljudi hoće destrukciju, ljudi hoće zlo, ljudi hoće nemoral, mi možemo samo se sklanjamo negde u prirodu, da budemo izvan sistema, da ne budemo deo, da ne nasedamo na te novinarska huškanja, gde se čitavi narodi huškaju jedni protiv drugih. Znači, pametni ljudi treba da se sklone od svog tog huškanja, da gledaju svoja posla koliko mogu. To je moje mišljenje. Kako izlečiti čir na želucu? Smo to pričali? Pa ne znam da smo pričali, čini mi se da jesmo, ali evo da pomenem kratko, u samom slučaju čir na želucu nastaje, 3 su glavne razloga, znači masna hrana, odnosno namirnice životskog porekla, koje jednostavno želudac ne može da stvari i znaš kako funkcioniše želudac? Želudac, znači kad čovjek konzumira hranu, varenje počinje ustima, pa onda, znači luči se jedan enzim ptialin koji započinje proces varenja, pa onda ta hrana ide kroz jednjak u želudac, u želucu se nastavlja proces varenja i onda iz želuca hrana ide u tanko crevo. Postoje tu, da sad ne pričamo o delovima creva, u samom slučaju tanko crevo i želuca ide u tanko crevo. Međutim, kad na prelazu iz tankog creva, iz želuca u tanko crevo, postoji kao jedan preklopnik. Klapna. Kao jedna klapna. I ta klapna propušta tačno određenu količinu masnoće. I kad ti uneseš puno masnoće u organizam i u želudac, onda taj višak masnoće koji klapna nije propustila, on ostaje u želucu i ti osjetiš kiselinu. Razumeš? Ti osjetiš kiselinu. I onda ta kiselina, ona nagriza nežnu sluzokožu želuca. I onda može da nastane čir, u sledećem koraku može da nastane rak. Znači, čir, u početku imaš kao gorušicu, ono, kiselinu, u sledeći korak je čir. A posle čira je rak. Čir možda se dobije, znači pojačano lučenje želudačne kiseline takođe se dobija ne samo od namirnica životskog porekla, kad se jede mesina, znači leševi mrtvih bolesnih životinja, takođe kad se pije mleko, isto se nastaje problem. Jogurt i kiselo mleko su, da kažemo, blaža varijanta, nisu toliko štetni. Sir takođe u malim količinama, neki mladi sir može da prođe. Ovi punomasni sirovi, oni imaju veliki procenat masnoće. Sledeća stvar, znači, pored nezdrave ishrane, kafa i alkohol takođe izazivaju pojačano lučenje želudačne kiseline i stres izaziva pojačano lučenje želudačne kiseline. Znači, vi možda se hranite biljnom ishranom, možda budete na sirovoj biljnoj hrani. Ako se nervirate, ima da dobijete čir na želucu. Ima preko noći da osedite. Preko noći. To ne šta sve može da vam se desi kad se čovjek nervira. Tako da, čir na želucu može se rešava prelaskom na biljnu hranu, konzumiranjem dosta vode, izbacivanjem kafe, alkohola i tako dalje, i smanjivanjem stresa. Fizička aktivnost. I to se rešava brzo. Znači, ne treba vam nikakav ranisan da pijete, koji će da... Kisela voda i tako dalje. Kisela voda se izbacuje, naravno. Pomaže Bog, Saša i Miroljube. Nemam pitanja, ali imam jedno iskustvo koje bih voleo da podelim sa vama. Počeo sam da se dopisujem sa jednom devojkom preko Instagrama. Čuo sam od ostale da je ta cura baš na svom mestu. Dopisivao sam se sa njom danju i noću i tako 5 dana. Počeo sam baš da se vezujem za nju. I ako je to bilo samo dopisivanje, jednu noć me je pozdravila i poželjela laku noć i nikad mi se više nije javila. Opa, bolovao sam zbog toga 1 nedelju dana. Duša mi je bila u komadima. Zato želim da preporučim svim mladim momcima da se manu cura i da se bave pametnim stvarima i da se mole Bogu i zahvaljujem se mnogo Miroljubu što mi otvorio oči, nikad više ovako. Dobro si prošao, prijatelju, nisi platio skupu školarinu. Kako nije? Tugo nedelju. Tugo sam, zamisli da se spanđao s njom, razumeš, ja znam ljudi su me kontaktirali, tako se dopisuje s nekom učenicom i onda uđu u vezu i onda oni se druže ovako 1 mesec dana, razumeš? Druže se. Druže se, znači, dolaze jedan kod drugoga, tako,
da proučavaju sveto pismo, ili tako, da se zajednički mole. Znači, ne da se uspaljuju i ne znam da imaju seksualne odnose, ne. Znači, da gledaju moje emisije zajedno, ili tako, odvojeno fizički. I ovo se tako, ima njih puno koji su mi se tako javili i posle ona, ta mučenica, ga ostavi, samo ovako ostavi, nađe drugog i onda mu preko Facebooka šalje slike sa tim nekim drugim buzdovanom, koga našao nekog drugu žrtvu, razumeš? I šalje mu sliku i on poludi, razumeš, hoće da izvrši da se kikiriki, što kaže moj prijatelj, harikiri da izvrši, da se utepa. Tako da, prijatelju, super si prošao. A to su opasne stvari. Šta ti se dopisuješ, bre? Te što se dopisuju sa muškarcima, to su buzdovanke prvog reda, brate. To su demoni, to nisu devojke. To su demoni, prijatelj. Znači, super je prošao. Se ona dopisuje. Dobro, idemo dalje. Tako da, dobro, super si prošao, prijatelju. Pratim doktora Miroljuba već dugi period. Počeo sam da primenjujem to što on kaže. Čitam Bibliju, pratim njegova predavanja, gledam pametne stvari, jedem zdravije, fizički sam aktivan, ali imam jedan problem. Imam 21 godinu, imam devojku. Sa njom sam već dugo. Lepo mi je, ona je dobra devojka, nije problematična, sve je kao što treba. Ja ne gledam druge devojke. Batalio sam pornografiju već odavno, ali imam problem sa impotencijom. Kako da rešim ovaj problem? Također, samo da kažem da mi je ona prva i jedina devojka u životu. Naš prijatelju koji ima problem sa impotencijom? Imaju problem sa impotencijom ljudi koji su demonizovani. Znači, ljudi koji su demonizovani. Znači, ti živiš u grehu, kurvaš se sa tom devojkom, ili švaleraš, niste bio nikakvoj vezi. Oni su zajedno. Ne, nisu oni zajedno. Oni se švaleraju. Nije ona tvoja devojka, ona je tvoja švalerka. Razumiješ? A u evropskoj terminologiji koriste se takvi termini. Oni su u vezi. Jeste, vi ste u vezi sa demonima. Znači, u vezi sa demonima. Tako da, to što imaš impotenciju, to što si impotentan, to je zato što te opseduju demoni. I to je očekivano. I lepo vam je, i narkomanu je lepo, tako da, što bi rekli Podgoričani, neka vam je veliki sretnji put. Kad neko ide da pogide, da izvrši samoubistvo, da se razvali, razumiješ, oni kažu... Tako. Veliki ti sretnji put. Znači, nemate savjet za ovog. Savjet, jedino Peranović, ali Peranović je na službenom putu, tako da, prijatelju, znam da si demonizovan i šta god da ti ja kažem, nećeš poslušati, tako da mogu da se molim za tebe i to je to. Pozdrav Saše Miroljube, zovem se, nećemo, imam 23 godine, iz Beograda sam. Zamolila bih vas za savjet. Skoro 3 godine sam bila u vezi sa muškarcem koji je par godine stariji. Krajem prošle godine me je udario, nakon čega sam ga prijavila, a od tada nismo u kontaktu. Tek večeras, sasvim slučajno, saznajem da je on zapravo oženjen i ima dete. Ne mogu da opišem kako se osjećam i tako dalje i tako dalje. Znam da sam po Miroljubovoj proceni da ja spadam u mlađe kamenjarke, ali zaista želim da se promenim i uveliko radim na sebi. Zanima me šta Miroljub predlaže, kako zaboraviti ružnu prošlost i oprostiti pre svega samo sebi. Hvala unapred. Najvažnija stvar za svaku devojku da nema nikakve kontakte sa muškarcima. To je najvažnija stvar. Ne samo za devojke, nego i za žene. Znači, žene mogu da komuniciraju sa mužem, sa ocem, s bratom, sa stricem, šta imaju da komuniciraju sa svakakim buzdovanima. Ako nešto mora u banci, u pošti, razumeš, službeno, to se odradi. Najbolje da muškarce ne gleda, da devojka ili žena muškarce ne gleda ni u oči, nego priča s njima, gleda negde levo, desno, dole u patos. Jer muškarci su buzdovani, oni sa grimasama, kreveljenjem, namigivanjem mogu da povrede žensku osobu, tako da ja predlažem da se dovodite u red, da se pristojno oblačite, jer ćete se tako identifikovati kao ozbiljna devojka, znači ne da se oblačite kao baba demode, ali da nosite pristojne duge suknje, neke kaputiće ili džempere ili košulje preko zadnjice, ravne cipele, da se ne šminkate, da ne farbate kosu, da se učite da spremate zdravu i ukusnu hranu, da čitate literaturu vezano za odgajanje dece, za kućni porođaj i tako dalje i tako dalje. I onda ćete, ozbiljni mladići će da prepoznaju takvu devojku i da
pokažu interesovanje. Znači, ali ključ duhovnog zdravlja svake ženske osobe je da ne komunicira i da izbjegava sve kontakte sa muškarcima, osim sa članovima najbliže porodice. Isto važi za mladiće, da izbjegavaju svakakve kontakte sa devojkama i sa ženama, osim sa devojkama i ženama iz najbliže porodice, sestra, majka, strina, tetka, baba. Šta imaš ti da se družiš sa devojkama? Pa kako će da se oženi? Kako će da se uda? Ja sam slušao neke starije žene, njihova ćerka se pristojno oblači, ona kaže, pa tako zakopčana do grla se nikad nećeš udati. Razumeš? Nema šta da se vidi. Nema šta da vide buzdovani. Pa o tome se radi. Pametan čovjek, pametan muškarac će da vidi kad se ona zakopča do grla. Znaš, šta treba da bude dekoltea ona, razumeš? To će onda da ga kopka šta ima ispod te zakopčane. To će da... Neće buzdovana da kopka, ne brini se. Buzdovan ne zna da razmišlja, on samo ono što vidi, on se zaleće, kako piše u Bibliji, kao tovni konji koji ržu na žene svojih bližnjih. Tako, u Bibliji su ti buzdovani opisani kao tovni konji. Znaš, kad se najede konj, on bi da skače, da ima neka kobila da skače. I rže, razumeš, najede se i onda prolazi neka kobila i on kad počne da njišti, brate, ne može da ga, hoće da razvali štalu, brate. Razumeš? Tako su i ovi, tako u Bibliji se opisuju ovi buzdovani. Oni su kao tovni konji. Ržu na žene svojih bližnjih. Prođe neka žena, komšijevo, ono, lice mu se promeni. Razumeš, demoni... Izobliči se, totalno. Demoni ga odvaljuju. Dobro, nećemo više o ovim ljubavnim jadama. Prelazimo na druge teme. Prelazimo na demone. Odakle znate? Šalda. Evo, demon šapnuo za ovo. Pa sva pitanja su vezana za demone, za ljubljivanje ti je demoni. Ali ovo je stvarno. Pa ovo su demoni i ovo demoni. Ne. Demon vam je šapnuo za pitanje... Dobro. Evo šta vidi, demon da šta ja znam. Evo, slušajte. Dragi Saša. Dragi. Drag si. Danas sam slušala Pragmatikos, koji mi je omiljeni YouTube kanal, kao i od Miroljuba Petrovića. Poštovano, pogrešili ste. Prvo Miroljub, pa onda ja. I čula sam da ste rekli da ne volite da čitate o demonima. Ne volim. Istina je. I tu sam se malo zabrinula. Pa sam Miroljubu napisala jedan e-mail, molba u vezi toga. Nadam se da se nećete ljutiti na mene, jer sam se samo zabrinula kad ste rekli to o demonima. I da to ne čitate rado, koja je meni jako bitna tema. Kako može da ovo bude jako bitna tema nekom? To je jako odvratna tema za mene i za mnoge druge ljude. Ovo vam šaljem čisto da znate kako mnogi ljudi misle kao i ja. Mi zaista želimo takve teme. To se sluša, prepričava, doživljava, a mnogi ne znaju uzrok čudnih dešavanja, a treba znati svog nevidivog neprijatelja. Sve lepo rekla devojka, tomu ja, draga gledateljko, stalno govorim, ali on hoće da zažmuri kao da nema demona, tako da, ali polako, mlađe, će ga ispravimo. Eto, ja sam ostao bez teksta. Molim vas drugo pitanje. Sljedeće pitanje. Pozdrav iz Užica. Pratim sve vaše emisije. Pitajte Miroljuba šta misli o srpskom kalendaru po kome je sada 7528. godina. Evo kratko. Odgovorili smo na to pitanje, ali evo da ponovim. Znači 7500 i neka godina je godina prema grčkom prevodu prvog dela Biblije ili kako ga neki zovu Stari Zavet. Grčki prevod je Septuaginta, koji nije dobro preveden na mnogim mestima. Prema tom grčkom prevodu, od stvaranja sveta do Isusa Hrista ima negde oko 5.500 godina. A prema originalnom hebrejskom tekstu, od stvaranja sveta do Isusa Hrista ima 4.000 godina. Dodato je po 100 godina na prvih 15 patrijaraha, ne zna se iz kog razloga, tako da danas nije 7500 i neka, danas smo tu negde oko 6.000 godine, imate što se toga tiče u kojoj smo godini. Moje predavanje na internetu zove se Rodoslov čovečanstva, možete da pogledate. Da li je princeza Dajana ubijena ili je poginula u saobraćajnoj nesreći? Pa ja mislim da je ubijena, da su iscenirali taj slučaj zato što je bilo u vezi sa muslimanom, a ovi imaju neki svoje mišljenje vezano za muslimane, ovi iz kraljevske porodice. To je moje mišljenje, ali ona je potpuno nebitna za nas. To sam te nas ono ne zanima. Miroljubovo mišljenje o napadu na Vukovar
i Ovčari, to smo pričali. Da. Tako je. Ovo pitanje se više puta postavlja. Zašto Izrael nije još teokratska država? Izrael nije još teokratska država zato što Bog ima plan za Izrael i u skoroj budućnosti Izrael će biti teokratska država, ali će morati da se dese tektonski pokreti i tektonske promene u Izraelu. U Izraelu su danas na vlasti sekularni ljudi, koji su tradicionalno Jevreji, ali koji su otvoreni, tolerantni, po znacima navoda, za sve vrste nemorala. U Izraelu imaš i gej parade i mnoge druge loše stvari, gladijatorska takmičenja i tako dalje. Tako da, sa druge strane, imaš ove religiozne koji čuvaju te neke moralne principe, ali su fanatični, tako da približava se dan kada će se ispuniti proročanstvo koje je dato u Bibliji, da će Bog odseći Izraelu glavu i rep. Glava je starešina i ugledan čovek, to su ovi zulufari, a rep je prorok koji uči laž. To su ovi religiozni fanatici. Tako da mi idemo ka tome, vidimo da svet ide u kataklizmu, ratni sukobi su svuda, evo, zakuva se i na našim prostorima. 3 glavna žarišta su Srbija, Rusija i Izrael, i to ne može da se smiri, jer jednostavno Vatikan hoće da vlada celim svetom. Tako da Amerika je skoro na kolenima, nije potpuno, ali Amerika će uskoro biti potpuno na kolenima pred Vatikanom i onda će, kada Amerika bude branila, radila, imala vojne, primenjivala vojne interese Vatikana, ona i sad radi takve te stvari, ali ne u potpunosti, to će biti žestoko. Jer ove vojske, ove evropske, evo te se peta liga, znate kakva američka vojska. Nije to samo naoružanje, tehnologija. To što mi koristimo mobilne telefone, mobilne telefone, internet i svu ovu tehnologiju, to je izmislila američka vojna industrija. I oni su to koristili. I kad su oni na 10 nivoa prevazišli ovu tehnologiju koju mi koristimo, onda su oni ovo nama dali da mi možemo da koristimo. Mi koristimo tu neke dronove da se snimamo. Znate kakve oni dronove imaju? Ne mora on da vozi avion da bi bombardovao neki cilj. On sa bespilotnom letelicom može da je navodi da gađa tačku koju hoće. A američki vojnici, znaš šta je to? To nisu klasične ubice, to su drogirane ubice. Meni je pričao prijatelj koji je bio u američkim fokama. Šta su oni radili u Iraku? Kaže, mi dođemo tamo i daju nam 2 grama 100% kokaina da ušmrkamo. Kaže, brate, znaš šta je to? Kaže, mi onda, kaže, ajde ja sam bio uskićen, ali ovi oko mene, ja nisam znao kakve su to zveri. Kako su uletili tamo u neku džamiju i pobili ljude, izmasakrirali, silovali devojčice od 13 godina, šta sve nisu radili, znači, to je užas. I onda došao CNN, kaže, evo, džihadisti izazvali zločine i tako dalje. Džihadisti. Tako da, kada američka vojska uskoro bude, američki vojnici, ti narkomani, ludaci, razumeš, kada oni budu pušteni s lanca i kad budu radili ono što im Vatikan bude naređivo. Znaš kako vreme dolazi? Dolazi vreme kako nikad nije bilo, niti će ikad biti, piše u Bibliji. Znači, strašno vreme dolazi. Tako da, pitanje je bilo za... Zašto Izrael nije teokratska država? Tako da dolazi trenutak kada će Izrael ostati bez podrške Amerike. Onda će da bude žestoko. Onda će da bude žestoko. Onda kad Amerika više ne bude branila Izrael. I ti kad pitaš sve ove rabine, ovi koji su pismeni, oni će svi da ti kažu istu priču. Kaže, Jevrejima se sprema novi holokaust, ovoga puta u Americi. I ti kad to kažeš, ljudi misle, priča gluposti. To će ti kažu svi rabini. Svi pametni razvijeni koji
to će svi onda da ti kažu. U Americi. U Americi. Ista priča ti je bila nekad u Evropi. A ti kad pogledaš velike gradove u 19. veku i početkom 20. veka, velike gradove u Evropi, u svim tim gradovima, u centru svakog grada ti je bila velika sinagoga. Jevreji su živjeli komotno, radili posao i jednostavno bio je proces asimilacije. Opustili su. Pa oni kažu, mi nismo Jevreji, mi smo Nemci jevrejske veroispovesti. Mi smo Nemci jevrejske veroispovesti. Mi smo Francuzi jevrejske veroispovesti. Nismo mi i Jevreji. I onda su se desile strašne stvari. Znači, da se nisu desile te strašne stvari, nikada se ne bi desilo formiranje države Izrael. Tako ni formiranje teokratije ne može se desiti bez, nažalost, strašnih stvari. Ja ne verujem da će biti novi holokaust, ali Izrael će biti u velikoj opasnosti i Jevreji širom sveta. Sigurno da će biti mnogo njih koji će biti ubijeni. Mislim, Srbi će biti ubijeni, Rusi, jer oni jedini, ova 3 naroda su glavna koja neće da prihvate da se pokore Vatikanu, koji je najjača sila na planeti Zemlji. Kad se ljudi odvoje od Boga. Tako da, kada Izrael ostane bez podrške Amerike, onda će se ispuniti proročanstvo koje je zapisano u Bibliji, koje kaže Bog, kad budete bili u nevolji, tražit ćete me. Pa to I u knjizi proroka Zaharije, u 12. poglavlju, kaže se, evo ide dan, kada ću učiniti Jerusalim čašom za opijanje svim narodima unaokolo. I svi koji se budu digli na Jerusalim zatrće se, pa makar se podigli svi stanovnici zemaljski. Kad Bog bude branio Izrael. To će bude, na šta će to da bude? To će bude kidanje. To je uvod u obnovu teokratije u Izraelu. Izrael koji će da bude doveden u red, jer ti u Izraelu moraš da napraviš red, moraš da počistiš te sekularce, te fanatike da dovedeš u red, mora se napravi red u Izraelu. U duhovnom smislu. Izrael ima infrastrukturu, razumeš? Izrael funkcioniše, što se tih stvari tiče, besprekorno. Organizovana država do krajnjih granica. Ali ono što Boga interesuje, to su duhovna i moralna pitanja. Ne može u Izraelu, brate, se organizuje gej parada. Ne može u Izraelu da bude prostitucija. Nemaš ti u Izraelu javne kuće. Ali imaš prostituciju. Ja sam to vidio svojim očima. Ja sam o tome pričao. Ja mislim, kad sam bio u Eilatu, išao sam tamo da obiđem, išao sam da plivam s delfinima i da posle obiđem u Jordanu grad Petra. I bili smo u nekom hotelu u Eilatu i ujutru mi ustajemo, ja i moj bivši prijatelj, i sedamo u kola, idemo na parking da sedemo u kola i da idemo tamo, tu odmah granični prelaz sa Jordanom. I tu se parkiramo na izraelskoj strani i onda dođe ovi iz agencije sa džipom i vozi nas tamo na granični prelaz. I mi dolazimo do našeg auta na parkingu u tom hotelu u Eilatu. To je na jugu Izraela Crnomora. I na brisaču stoji vizit karta. Kao nešto masaža za gospodu i neka mlada devojka, onako sa nekim dekolteom, do pola joj ispale dojke, ne vide se bradavice, ali vidi se da je ona, razumeš, oskudno obučena, kao nešto masaža za gospodu, nešto u tom fazonu. I telefon. Ti dam ja po leđima masaža za gospodu, razumeš. Tako da tu mora, ne razumeš, Bog mora u Izraelu da napravi red, razumeš, da bi se obnovila teokratija. Ali će pustiti. Ali Bog priprema, polako se to razvija. Ali bit će strašne stvari, bro. Pa evo ti samo, evo pogledaj ti, evo nešto što je ljudima blisko. Pogledaj ti kakve bljuvotine i gadosti pišu ovi razbojnici iz Blica. Zamisli kad oni dobiju vlast, da rade šta hoće. Njihovi tužioci, njihove sudije, njihova policija. Zamisli ti to. To ti je slika posljednjih događaja. Znači, kidanje, ba, to kidanje. Znači, satanisti dobiju odrešene ruke. Na kog se namerače gotove? Znači, odvaljuju, bato. Kakav Pavelić i... Pa, nemački nacisti su se zgražavali kad su videli šta su radili Ustaše u NDH. Su se zgražavali. Ovo su ti srpski Ustaše. Isti ko Pavelić, još gori. Jer su danas ljudi gori nego pre 70 godina. Zavisi kad on jednog dana dobije odrešene ruke. A narod to hoće. Narod hoće destrukciju. Narod hoće nemoral. Hoće kurvarstvo, alkohol, ždranje, lokanje, mrkanje. Razumeš? Jel hoćete? Sad ću da vam pustim sataniste najstrašnije, brate. Sad ćete da vidite. I onda Bog pusti. I onda ljudi kuku, lele, a. Pa čekaj, ste tražili, bato? Evo vam. Razumeš?
Znači, dolaze, mislim, ne želim nekog da plaši, ja sam samo realan. Mislim, ja i ne znam koliko je to strašno što će da se desi. Kaže, u Bibliji ljudi će umirati od straha zbog onoga što dolazi na zemlju. Tako da dolaze... sad, Bog je obećao da će da obnovi teokratiju i kad Izrael bude bio u smrtnoj opasnosti, Izrael će se obratiti Bogu, to je biblijsko proročanstvo. Da li će se oni obratiti preko Srbije, kao što je govorio profesor Enriko Josif, čuveni Jevrin, koji je prihvatio Isusa za Mesiju, ja ne znam, možda, moguće, verujem, nadam se, da će možda Bog odavde da krene taj proces obnove teokratije u Izraelu, koji će da bude videlo celom čovečanstvu. Vidjet ćemo. Naše je da radimo svoj posao, se molimo Bogu, a da dolaze strašni dani i strašna vremena, dolaze. Zašto Miroljub učestvuje u emisijama kao što su na Happy-u, gde je očigledno da ne može ništa da postigne? Ne verujem da Marić zove Miroljuba da priča o moralu i zdravom životu, nego da pravi šou za ljude zbog njegove popularnosti. Ovako, samo pravi materijal da ga vređaju kada kaže nešto. Zašto priča o temama koje oni ne mogu da razumeju? Zato što ne znaju osnovne stvari. Kao na primjer kada je rekao da je Biba struja po demonima, a oni ne veruju u Bibliju i u duhovni svet. Vidi, prijatelju, ja neću se bavim time zašto mene neko zove u televizijsku emisiju. Ili uopšte u bilo kakvu emisiju, YouTube kanal i tako dalje. Ja koristim prostor koji mi se pruža da pričam moju priču. Oni mene pozovu u emisiju sa Bibom strujom, da ja kažem svoje mišljenje. Ja nisam rekao da je Biba struja demonizovan u toj emisiji, nego sam rekao, Biba struja nije spojen ni nekakav izbor energije. Znači, preko njega deluje ili Bog, božanska sila, ili demonska sila, ili sotonska sila. Razumeš? I ja sam za ljude koji imaju mozga rekao dovoljno da se oni ne upecaju na čuda koja pravi Biba struja. Biba struja mene ovako gotivi, jaj Miroljube, desi ovo, ono, pozdravlja se posle emisije, hteo da mi pokaže nešto. Rekao, hvala, brate, nemoj ti meni da ništa pokažeš. Ne prilazi. Nemoj. Tako da, evo, skoro sam gostovao u jednoj emisiji, isto u jutarnjem programu na Happy televiziji, bila je neka proročica. Razumeš, žena se bavi vračbinama, ona je ovako ljubazna prema meni. Ali ja sam iskoristio priliku da kažem svoje mišljenje i da objasnim fenomen šta se dešava. Tako da nije tačno da nema svrhe što ja gostujem u tim emisijama, ima svrhe u svakoj emisiji jer ja pričam moju priču. Na kraju emisije ta vračara je htela da pokloni voditeljki neki talisman. A talisman je sredstvo za prizivanje demona. I ja sam u emisiji rekao Jovana, pošto se ta voditeljka isto zove Jovana, to nije ona što vodi posle ručka, nego ona plava što je vodila i u parove i šta znam. Ja kažem, Jovana, to vam je sredstvo za prizivanje demona. Ja sam to u sred emisije rekao. Znači, milionski auditorijum je čuo da je od mene, da je talisman predmet za prizivanje demona. Ima mnogi ljudi koji će čuti tu informaciju, mnogi neće, većina neće razumeti, razume, i to je očekivano, ali ja ne pričam za većinu, ja ne pričam za miševe, ja pričam za lave, za ljude koji hoće istinu i koji tragaju za njom. Tako da i tekako ima svrhe da gostujem. Postoje neke emisije gde su neozbiljne, gde ne mogu ništa pametno da kažem, kao što je ono bilo u parovima, tu samo mogu se zafrkavam, znači, i zato što tu ništa pametno ne mogu da progovorim, i zato što je nezdrava atmosfera, jer se svađaju i psuju, tamo neću da učestvujem, iako su mi obećali da se oni neće svađati i da neće biti psovačine i ovo i ono, u emisiji voditeljka ja kažem, pa smo se dogovorili da će da budu pristojni. Pa znaš, Miroljube, oni kad se svađaju, publika to voli. Važi, kako publika voli, ja neću više da učestvujem. Oni su me posle zvali kao, oni će njih da disciplinuju, neću da učestvujem. Kad me jednom ispališ, razumeš, neću da učestvujem u takvim emisijama. Tako da ima i tekako ima svrhe da se učestvuje u takvim emisijama gde možeš ti da pričaš svoju priču. Naravno, na jedan način koji će da bude prilagođen emisiji, ne da ja budem tamo ko neki, razumeš, drveni petko, razumeš, ili Mile Kontraš, razumeš. Malo kroz šalu, malo kroz bilju, da bude prilagođeno, kako kaže apostol Pavle, s hajducima sam bio hajduk, s jevrejima jevrin, sa Grcima sam bio kao Grk, sa neznabožcima kao neznabožac. Znači, kakvo je društvo, ti se prilagodiš, ali pričaš svoju priču. Da
informacija može da dođe do ljudskog uma. Da li smatrate da su moderne države najveće zlo u istoriji? Jer ako pogledamo koliko je ljudi poginulo samo u Prvom i Drugom svetskom ratu zbog tamo neke imaginarne države, a šta je država uradila za narod? Pa tačno je to da ti danas nemaš slobodne države. Imaš neke države koje se koprcaju da budu slobodne i na njih se vrši stravičan pritisak da budu neslobodne. Mogu da kažem 3 ili 4 države koje još imaju neke atribute slobode su Srbija, Rusija, Izrael i Amerika. Ali pitanje do kada će to da bude. A Jermenija? Njih ste zaboravili. Pa dobro, Jermenija... Nešto sam čitao njima, kako su vrlo nezgodni. Pa oni su patrioti, ovako, veliki su patriote Jermenije, ali oni su jako mala država i nemaju neki uticaj na svetske tokove i njihov religijski koncept nije takav da nešto talasa i da pravi probleme na svetskom planu, tako da Jermeni nisu opasnost za novi svjetski poredak. Možete li na vašem kanalu da postavite kako i na koji način spremate postni pasulj? Možeš da pitaš, prijatelju, bilo koju ženu, domaćicu, kuvara, kako se sprema, vrlo jednostavno. Ja kad ga spremam, uzmem u malo hladno ceđenog suncokretovog ulja, koristim biberovo ulje, hladno ceđeno suncokretovo, imate biberova ulja.rs, najbolje hladno ceđeno suncokretovo ulje, biberova ulja.rs, boca od litra košta oko 150 dinara, znači €20. Kupite onaj paket od 6 komada i znači u malo ulja iseckam crni luk, malo se to proprži na dnu šerpe i onda stavim pasulj, iako je dobro da pasulj preko noći ostaje u vodi, to je dobro, i onda ujutru ga procediš, staviš ga u ovaj proprženi luk, sipaš vodu, poklopiš, kad proključa, staviš na najjaču vatru, kad proključa, staviš na 1,5, na slabiju vatru staviš i staviš da se kuva. On kad je ostajao preko noći, može se skuva za 1 sat vremena. Ubaciš u njega šargarepu, možda ubaciš na kraju beli luk, možda ubaciš lovorov list zbog ukusa još, ako hoćeš još nešto od začina, šta voliš, eto. Možeš posle da ga staviš u tepsiju pa da ga zapečeš u rerni ako hoćeš. Eto kako ja pravim, kad ja pravim. Pozdrav Sale, zanima me zašto su sva iskušenja i porivi za nemoralnim ponašanjem usađeni u ljudsko biće? To jest, zašto uopšte ikada imamo potrebu za njima? Pozdrav iz Gornjeg Milanovca od vernog gledalca. Najjači ste samo napred. Hvala prijatelju. Vidi prijatelju, teško reći da je to usađeno. To postoji u čovekovom biću, ali od vaspitanja zavisi da li će to da se probudi u čoveku ili neće. Kod čoveka mogu da se probude dobre stvari ako čovek ima dobro vaspitanje. Danas je jako teško, pogotovo u hrišćanskom svetu, jedini koji drže do morala, eto, to su ti neki ortodoksni Jevreji i neki konzervativni muslimani. Ovo drugo, postoje neke male grupice hrišćana koje drže do morala, ali generalno u hrišćanskom svetu gde mi živimo, ti nemaš praktično nikakve blokade i zaštite, niti bilo ko priča o moralu, o higijeni, o demonima, o opasnostima, zaljubljivanja, to niko se time ne bavi. To imaš kod muslimana. Evo, skoro mi je prijatelj poslao sliku plakata koje lepe po čim da li imam ovde, mislim da imam u telefonu, slike plakata koje lepe po Novom Pazaru. Protiv kocke. Stvarno? Protiv kocke? Paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana, integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 0601674409, sutura.co.rs Radovanović Milorad iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači Cutora
iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061 114 1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo, on nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kad idete u goste, topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafoniju za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvod iz Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno. Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061 243 5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061 243 5312.